A prvu polovinu ove godine, kada je reč o muzici, obeležuje festival Pesma za Euroviziju, kroz koji smo upoznali mnoge mlade umetnike, a jedan se posebno izdvojio, iako nije osvojio prvo mesto. On poručuje u jednom intervju, mi smo nova generacija koja će vratiti sjaj pop muzici. Neko će reći najbolje iskoristio svojih 3 minuta na velikoj sceni. Biće specijalni gost na koncertima Bojane Vunturišević 12. i 13. aprila u Domu omladine u Beogradu. Ukoliko ne grešim, večeras nastupa i u Pančevu i još mnogo je nastupa u planu, ali pre toga naš je gost ovog jutra, vozom iz Novog Sada u studio Pokreni se, Filip Baloš. Filipe, dobro jutro, ima li gužve u tim vozovima iz Novog Sada u nedeljom ujutru? Nema? Nema. Nema, ako je Soko, nema, ako je onaj drugi što nije Soko, onda ima, onda stojiš. Onda stojiš, ali dobro, ti si ovaj, nadam se da si se razbudio, popio kafu. Se piješ li kafu? Ne smem. Toliko sam je pio da je želudac reagovao loše, tako da ne smem više. Moj crni Filipe, šta si uradio ovaj sebe? Sad hoću da te pitam šta se tebi sve izdešavalo u životu od marta meseca i tog PZ-a do danas? Koliko se promenio život? Dosta. Baš dosta. Znaš, kao dugo sam pravio muziku i izbacivao muziku, ali nikad to nije bilo ovako propraćeno. Ovo je baš kao, znaš, ono, kao preko noći idem centrom i svi kao, znaš, kao sokriću, kao šta. Tako da, stvarno se promenilo. Nastupam svuda, sad sam bio u Stockholmu, pa u Poljskoj, možda odem u Liverpool i naravno po Srbiji svuda, tako da... Vidim da se ne svetluce toliko, ali ja trudim se da svaki put... Znaš, kao nisam bio pripremljen da ću imati toliko nastupa, šio sam samo jedan ovaj kostim, tako da se trudim, znaš, kao, okej, ako imam rolku, onda menjam dole nešto, postavljam. Tako da, da. Ali evo, sad sam završio, već mi na Twitteru pišu kao, Filipe, svi znamo da imaš tu rolku, ostaje. Ali dobro, meni je čak i fazon, hajde kako kažu. Jeste, ne, fazon je, mislim, znaš, kao ono, The Weeknd, kao ima jedan outfit i gura ga kroz celu tu, kao na Uberu, tako da... A šta ti kažu još ljudi na nastupi, ima li nešto ti poruče da te iskritikuju možda? Kritiku nisam iskreno čuo, voleo bi, ali ne znam, svi su oduševljeni, svi su puni podrške, ja sam izašao iz Poljske, iz busa u Poljskoj na tom, tu gde je bio koncert, mene je dočekalo 30 ljudi koji su ono držali srpske zastave i kao vikali Filipe, Filipe, ja kao sve gledam, koji Filipe? Neću se izblamiram kao da nije neko drugi, znaš, kao da se ne zatrčim sad i kao ja, kao da, ja sam stvarno ono izgrlio sve i slikao se sa svima i fanovi, kažem, Eurovizije. I također oni jednom kada te otkriju, oni te ne napuštaju. Da, to je Jelena Tomašević ističe također. Kada si prvi put izašao na scenu i imao neki nastup pred mnogo ljudi? Joj, ne znam. Pa davno, možda s nekih 8-9 godina. Sa bratom, po raznim festivalima dečima. Dobro, hajde da vidimo kako to izgleda. Ne, ne, nije to, sad ćemo, nije to. Imamo snimak, ja se nadam. Filipov, sad dok pokušavamo da nađemo, ti brat, kad je bio mali, tako je uvek zvuk. Joj, bilo je tu, da. Imate jedna pesma, Sok slada, ovdje koju mnogo volim. Evo ga, ovaj nastup. Koliko si ovdje imao godina? Uf, jedno... Ovo je brat? Jedno 9. Ne, tako nešto, 8-9. 8 je, mislim, možda. Pa da li za tebe uopšte bilo izbora da ćeš se nečim drugim baviti? Ne. Muzika. Bitno je da je tu majica s Lady Gaga, znači, ono, OG fan. Da, ne, nisam imao izbora, kao pevanje, slikanje i to je to. Ne, ova pesma je hit. Možda doživi ovaj neku novu verziju. Da, da. Kad smo već kod pesama, verovatno planiraš i novu numeru. Posle novi plan, drugi san. Tako je, ide uskoro pesma, zove se Sami. Već onako tizujem dosta dugo na Twitteru i ljudi su ono poludeli. Tako da, kroz jedno mesec, da hoću da ostavim vremena da se još malo zavrti ova pesma, da ne žurim. Ali spremna je pesma, mnogo pesama je spremna. Da li ti iznenadila podrška ljudi već poznatih lica sa javne scene koji, na primjer, ne znam, neke svoje fotografije iz privatnog života prikače, kako se već kaže, i pesmu Novi plan, drugi san? Da, ekstremno, baš onako ljudi koje ja negde, koji su mi idoli u neku ruku, inspiracija. Posle te prve večeri i kasnije finala, znači, ono, palim Instagram i kao, znaš, ulazim u inbox i vidim sve one kukice i kao ljudi koje obožavam i ono, ne znam, divni su. Sarajevo mi je ispisala ono dugačku poruku koju obožavam. Svi, Bojana Vunturišević. Da, i na njenom ti koncertu 12. i 13. Da, mnogo ljudi, sad da ne nabrijam, dosta ih je, ali da, kod Bojane, još mi je to pogotovo drago, ali stvarno sam negde kad sam krenuo se bavim muzikom na srpskom, Bojana mi je tu bila neka inspiracija, ali ona kantautor.
i neko je tako da je celokupni umetnik. Tako da mi je drago da me pozvala, evo, 12. i 13. sam gost zajedno sa Milović i Tam i Zoji, sve ljudi koje obožavam, tako da baš onako jedno čekam biće tu energiju na sceni. Odlično, a vidjet ćemo sve sigurno još jednom do tako leta, je. Jer si 30. juna i na Arsenal Festu u Kragujevcu. Da, i večeras Pančevo. I večeras Pančevo, gde u Pančevu? Opozit Žurka, tako da dođite. Pančevo večeras, Filipe, hvala ti, najlepše je bilo zadovoljstvo razgovarati sa tobom.